Dobrodošli u novi, prvi i kako se nadam se ne i posljednji motovlog. A majko ti nešto mi tu smeta, čekaj. Jo, vidi samo ovo. Zakačim ga za naočari, aj jao, brate moj. U ovom slučaju danas se malo vozimo motorom. Usput idemo da kupimo sebi nove gaće. A kad smo već od gasu, otićemo i sa ženom na Palić. Moramo uzeti jaknu, brate, ladno je napolje, ne može ovako, brate, prehladit ću se. A ne daj Bože Keva da me vidi da sam bez jakne, znači ubila bi me majke mi. Znate šta mi se vrti u glavi? Ona pesma. Svi u blokade, ne daj nešto da te rade, svi u blokade, svi u blokade, svi u blokade, ne daj da te vlada krade, da, to je ta reč. Si ne treba mi ovaj duks, to jest jakna, ali kao ajde da se ne prehladim, baš imam ipak ono kao 30 godina, brate mili. Nemamo ni goriva, i to bi trebali rešiti, pizdu materina. Dobro sam ja ovu jaknu. Inače, mislim, za vas koji ne znate, ovo je moj skuter od 50 kubika, kineska mašina, rekao bi da je govno, ali nije, meni se jako sviđa ovaj motor i jako volim da ga vozim, to mi je onako nevjerovatno cool. Sad zašto volim da ga vozim? Jer me nervira saobraćaj užasno. I nego šta steo, da. Ajde. Šta ćeš da radiš? Ne radim ništa, sad ću obučiti koncert. Aha. Našla sam nešto, ali... Nije to to. To moram da se klapam. Znači, uz to možeš kupiti 6 stvari. Gde si šmekeru? Sensei H&M. Jesam u H&M-u, to samo? U Novom Sadu. Ali te su se sve pokidale. Te si ne hvalio da su dobre. Da, bile su super one, ali su se iskidale, svaka ima rupu, brate. Danas sam vidio, uzeo sam one crne, druže, znači rupetina, ovaka. Jesu ti jako jeftine. Ne verujem da se bi dobre. Pa, Jeftinije od onih. ne znam. Kiki da probam. Waikiki, ajde, gdje je to, tu ima to je tu, jeste. Ali da, evo nas u šopingu, našao se sa curom i baš mi je super, pravo da vam kažem. Jako sam zadovoljan. Žao mi je što nisam uspio da snimim sa sve mikrofonom lepo. Malo pre na motoru. Zasni sniženje. Što kažeš? Ajme prvo vidimo gaće. Da li si zadovoljan što ideš sa mnom u shopping? Ne. Zašto? Što ti ne voliš? Da li ovdje ima nešto? A vidiš, pa to su ove sve kao što sam ja već imao sada. Ove modele sam imao, vidiš? Samo da kažem da veličina nije zbog dupeta. Čisto da znate. Tako da Kaže ona meni, to je to, možemo ići dalje. Ljubavi, rekli da si doći sutra, šta je sada ovo? Ovo smo našli za 1500 dinara. Totalno su moji fazon. Ide se, ali koji broj? 43. Daj bolje od te, brate. Pa mislim, ove su mi lepše. Naravno da mi je fila, brate, velika. Ali, ovo mi je knap. Gdje mi je ogledalo, da vidim. Šta ja znam, mislim... Znaš šta, ovo žuto mi se ne sviđa, iskreno. Ali, za 1500 dinara. 900 su. 1900. 1900 i ove su još 1500. A dobro, da, brate, mislim, stvarno ovo... Da. Nima šanse. Nema šanse da nađem isto ovake za ove pare, tako da kupujemo. Oh my god, daj što sam kupio gaće? Kupio sam 2 para patika, oh my god! 2 para patika za 3000 dinara. Kakav sam ja stipsit, brate moj. Prestani da trošiš novce, kreni. Znači nisam jedini motorom, vidi samo koliko motoraša. Ali sam jedini sa 2 para patika za 3000 dinara, 3,5 tačnije, ajde. Ali opet džaba. Ja sam jako oduševljen, ti se ne čuješ ništa, vjerojatno, pošto nemaš mikrofon, ali volim te svakako. A sad idemo na Palić. Da se ne ugasiš možda? Gas!
S obzirom da mi je prvi put kad sam snimao ovo umro zvuk i loše se čulo, htjedoh reći sve što sam već rekao do sada. A to je... čekaj. Jako mi se sviđa ovaj moj novi držav za telefon na motoru. Kupio sam ga za kola, ali ga koristim na motoru. Ajde gas. Krenuli smo. Inače ovaj motor ima problem sa kvačilom. I sa ubrzanjem, i sa saobraćajem, očigledno. Ubi me, molim te, zgazi me. A majku mu poljubim, a? U svakog slučaju. Grozno. Ja obožavam da vozim ovaj motor. Sad ću vam pokažem prvi razlog zašto. Malo pre sam se zajebao, pa sam skoro poginuo, ali ovog puta neću uspeti da namestim. Sjajno. Dobro, u svakom slučaju, ovaj motor ima i cruise control, ali mu trenutno ne radi. Malo pre kad sam to pokušao da namestim, skoro sam poginuo, tako da pogledajte taj moment. Please, ajde, ovo su tamo pre, znači mora sad da bude namazano, jel da? Mora da bude samo, please. Opa, cruise control ostao upaljen, a? Jedini problem kod ovog mog trotineta od motora jeste to što na paličkom putu, brate, autobus me zaobilazi, razumeš? Sve me zaobilazi, sve. Tako da to zna biti malkice mali problem, ali nije strašno. Znaš šta, malo pre sam snimio sve jako lepo ispričao i što najgore svega čuje se, ali ja nisam zadovoljan sa zvukom. Tako da u stvari možda iskoristim i taj zvuk, ne znam, vidjet ću, ali znaš kako me to iritira kad tako pokušam nešto da uradim, da bude jako cool i onda se ispostavi, brate, da sam se zajebo do jaje i da nisam dobro namestio. Kakav sam ja komad budale, bože mili. Bili smo u šopingu, idemo sad na Palić da se prošetamo malo sa curom, da vidimo šta ima tamo, pošto je jako lep sunčan dan, tako da koristimo priliku kad god možemo da budemo na svežem vazduhu, s obzirom da sam trenutno, mislim, nisam ja nezaposlen, ja sam daleko od nezaposlen, da mi posla koliko voliš, samo nisam, kako to da kažemo, u fullu zaposlen ili ti nema još tačno firmu, ali bit će uskoro, tako da spremite se za NFB, ima da izgori, ima znači jako ozbiljno da radimo, jako ćemo se svima to svideti, vidjet ćete. Ali do tada uživajte u mojim vlogovima u svakom slučaju. Ostavite mi u komentaru kako vam se čini ovaj fazon motovloga i fazon kao... Uopšte da li hoćete da gledate mene dok se vozim i da kenjam. Pošto odradio sam jedan kao autovlog, tačnije nije autovlog, nego autorent tačnije, gde sam pričao u kolima dok sam vozio i niste nešto bili oduševljeni. Tačnije nije neke preglede što mi je zaključak da ljudi nisu zainteresovani za to. Sad ne znam, možda ovo bude zanimljivije, pa možda samo ostavimo kao segment u svakom videu kad idem negde da mogu da pričam sa vama, jer vi ne verujete koliko ja volim da vozim ovaj motor. Znači, evo, nije ko šta je, januar je, brate, znači, januar je, ja vozim skuter samo zato što ga volim voziti. Jer sa njim, evo, okej, na Paličkom, brate, ispaštanje, zato što ono vozim 60 i to je to, ne mogu brže, ali opet, ograničenje 80, tako da ne propuštam ništa puno, razumeš. Po gradu je brutalno voziti motor, znači, ja obožavam po gradu, budem 10 puta brži nego u kolima, jer, brate, doduše stvarno vozim kao klošar, to moram da priznam, i zaobilazim tamo gde treba, tamo gde ne treba. Evo sad vidi, na primjer, ovdje će sada biti crveno meni. Ja znam da mogu da skrenem desno i onda polukružno i onda desno i onda izlazimo na, razumeš, na Palički opet, bez da sam stao nešto predugo, razumeš. Mislim, to je jedna opcija, s obzirom da je već duže vreme crveno, mi ćemo stati. A i snimam, realno, neću, brate, da vam snim kako kršim zakon, brate, nije u redu, ne? Htio sam da vam pokažem kako to možete da uradite, ali su palo zeleno, pa se uspaniću, morao sam da krenem. Ali ovo je drugi ugao koji imamo, ovo je POV mog motora. I iskreno, meni se jako sviđa ovaj POV, samo mi nekako ova kamera nešto baš, to jest ovaj držač ne obećava, kao da će malo da ga, neće, dobro, drži se to. Vidjet ćemo, mislim, iako ispadne jebi ga, brate, to nam je što nam je, ono, mislim, valjda će se skupiti para za nov telefon.
Ovako barem možete da vidite i druge vozače. Vidite koliko motorista ima. Ako ja mahnem... O, ma javio mi se, jes! Život je lep! Ja sam sad ovo to rešao, vi kako hoćete. Jao, jebem mi život, znači vozim bez ruku trenutno. Znaš kako se bolje osjećam sada. Znači, osjećam se kao onako cool jako. Ajde ovako, ćemo mi to... Vidiš, evo za ovo je razlog zašto ja volim motor. Opa! Vidimo kako radi off-road. Ja, bože mili, ovdje ako mi ispadne telefon direktno na kamen i ode ekran, tačno osjećam to. Ali nema veze. Evo moje devojke. Maši kameri. Kako se čini ovaj moj položaj za kameru? Bolenje dupe. Hteli smo da sednemo ovde, ali pošto nema terase, onda nećemo. Ne sedi nam se unutra. Nismo bili ovako park, Palić. Da još to nismo bili. Zato stvarno mogli bismo na leto. Mogli smo i sad zimu. A neću, brate, hoću da probam ove tobogane, nije mi uopšte zanimljivo da ulazim unutra i taj spaj, to mislim kapiram da je tebi zanimljivo. Lijep izdušno tu da se trkam da vidimo ko je brži, tako to. Ovaj nije još ni radio. Nije radio ovaj. Onda nismo ništa ni propustili, mislim na ovaj tu mislimo. Ovaj ne radio. Rešili smo kafe, život je odmah lepši. A gledajte, ovaj pogled što imamo, a jao, brate moj. Znači, ja se kunem, u životu više ni za koga raditi neću. Makar radio noćima, montirao, snimao, znači nije problem, samo više da ne radim ni za koga, jer ljubavi, ovi momenti s tobom, nemoj se. Ovo mi nisam Jebote, a vidiš, pre neko večer serije Kenja kako nisam romantičan, sad kad sam romantičan, sad je... Znači, zato što znam da ovo nisi htio da kažeš. Nego? Nešto sasvim drugo, ali u redu. Ne, bitni su momenti. Još imamo i snimljeno. Imamo snimljeno kako nam je bilo lepo. Pa kad ne budemo imali para i... Nemoj plaćati. I onda kad budemo da plakali od tuge, onda pogledamo ovaj video i kažemo, ma nema veze, bit će bolje. Evo ti si mene sva navukla u pozitivu i kao da budem cool lik. Ne mogu, brate, ni depresivan da budem ko čovjek, jebem ti život. Kafe popijene. Inače, ovdje smo uzeli kafe i kad dođete, ako vas usluži Boris, on je jedan lep, mršav dečko s naočarima, da jeste da ga je prika pozdravio. I... Zašto to je sramota? Nismo baš toliko cringe. Ajde, hoću da budem ultra cringe s tobom, ajde. Ako sam mogu malo pred da kenjem onako, mogu sad i da se ljuljam s tobom, ljubavi. Još ću da snimim za vlog, da svi vide kako smo cringe. Gledaj što mi noge, gledaj što mi noge vise. Vidi nas, ljubavi. Kako kidamo. Zagrlim i kao Društvo da ne padnemo. Ali gledaj što opet radimo. 1, 2. Lepo je mesta. Dobro fora, jako mi se sviđa. I sad ako pustiš onda kao, baš je fora. Malo špriti, ali ajde. To je čar. Ogledaj kuće ovo da napravimo. Šta riba drži sa sobom? Pa ljubav! Čekaj da izme. Evo ga. Ne može preko metar, ovdje je metar. Pa znači metar i sitno, a? Mislim. A baš je lep pogled odavni, iskreno. Još ovo sunce levo gledaš. Baš je cool. Prednost kad dođeš na Palić kad nema nikog. Ja čisto majstru da snimim, da vidi kako to treba da izgleda. Majstore, kad se čujemo da... Znaš da hoću ovako jedno duplo. A vidi ovo, kako izgleda, šta je to za napraviti? Šta tačno? Ovo klupa i ovo. Pa mislim, lagano je da, kad znaš da radiš to. Ali vidi i ovo. Slažem se, sve ovo jako ljubav i lagano kad znaš da radiš to. Ja ne znam, brate, mili da sastavim police i stolove, a ne koji su već primejdovani. A sad što ovo imamo? Ne, seri. Imaš naljuti se čoveče? Ovo ne znam šta je i šah. Ovo mislim Jampi ili Mice. A da, Mice, mislim da je. Iskreno su Palić, ovaj deo Palića baš malo lepo sredili. Baš mi se sviđa. Nije ništa ludilo, ali ja bi ovo našto radio, ovako jedno, ali veće. Logorska vatra. Da, brate, razumeš? Ovako tu logorska vatra, treba veće, zapalio bi se, brate, ovdje. Vidi zamak, čitaj.
Brate, ovo su neko baš izmaltretirao, a? Koliko su pravili. Vidimo i most. I ovaj tu deo. 1, 2, 3 dela i planina. Kanal. I ovo je novo za pesak, ovaj nije bio. Nije bio pesak ovde? A nije ovi, kako zove, suncobrani. Vrte, bit će nešto od ovog palića jebote, a? Spremni za proleće. I mi smo spremni. Gdje vam terasa? Pa zatvori je terasu. Aha. Prosječan razgovor 30-godišnjaka. Dobra fora. Malo je ono mora se... Strašno. I ova vrata. I to... Bro, vrate, mili. Ovo je bilo fora. Šetamo se ovdje ovim stazama i komentarišemo kako su kuće brutalne i kako nam je žao što ne smo milioneri da kupimo im ovdje jednu kućicu i onda da imamo vikendicu, dobro. Onda imamo vikendicu pored kuća, razumeš? A dobro, brate, ti si našla najblatovitiju ulicu, bret, koja nije vjerojatno ni ulica, razumeš? Ali hoću da kažem, kad budete vidjeli da imam vikendicu na Paliću, znate da sam bogat. A i onda ćete moći preko bookinga vjerojatno da nam uzmete ovaj vikendicu i da izblejite tamo, pošto neću sigurno praviti vikendicu da bi samo blejalo tako. Nego malo money. Idemo kućama, ljubavi. Idem do ideje da uzmemo sladolje. Ajde. Idem ključ, brate moj. Završena šetnja. Baš smo se lepo išetali, ispričali. I ovaj, kako zamotivisao sam se sad da radim još jače, još više. I da zaradim još više para. Ali do tad, motovlogs, bitches! Rezerva, hajmo i cipat pun tank pa vide šta će se desit, mislim. Napunit će se gorivom, šta će se desit. A viš, evo, ovo zna biti fucking problem. Ali, ako namestimo, moram da vidim da nađem neku drugu, neću da menjam kacigu, znači hoću da ofarbam ovu kacigu, ali da promenim vizir, sad neki cool vizir i da ofarbam kacigu u neku cool boju, sad ne znam koju, neka crna, nešto sa nekim wow momentima. Nadam se da mi to kamera nije jako masna, a i ako jeste, meni je stvarno žao. Inače, uopšte više nije tako toplo kao što je bilo i sad mi je trenutno jako drago što sam poneo jaknu, ili ti što nosim jaknu, pošto bi se inače smrzo na motoru. Jer evo, čim zađe sunce, brate mili, odmah se osjeća januar. Je moguće? Da je ovako mrtav put. Gle ovo. Znači, ladno, stres i samo stres. I opet, tup. E sad, to što vidite da tako prelazimo preko tih zebancija ili ti da mi upadam u rupe, to je zato što su oni provukli, verovatno, sada dalje u pitanju voda ili gas ili šta god da je, ali u svakom slučaju provukli su svuda i onda nisu ljudi odmah rekli da uvuci meni, nego su bili u fazonu šta će meni to i onda je došao drugi vlasnik i brate rešio. Ali, da bi uštedili para, oni brate mili, ajde krenemo motoru. Da bi uštedili para, oni umjesto sad da uzmu i da ispod puta urade, kao što je kod mene, na primjer, kod mene se ne vidi da je rađeno to uopšte. Ne, oni ne urade to, nego, brate, uzmu i seku asfalt i tako, brate, bace, razumiješ? A isti ti, čak ja mislim da je skuplje da se seče asfalt, nego da se samo napravi rupa. Ali dobro, šta ja znam, ajde, nisam ja, brate, mili, kako se to kaže, majstor, ja sam ti videomontažer / kamerman, tako da, ako ti treba neko snimanje, cimaj me u DM ili ti piši mi na mail, slobodno, da ti odradimo neki spotić. Sad sam odradio, ja ladno nisam izreklamirao spot, ceo fucking spot što sam odradio, totalno sam zaboravio da uradim to. Ostavit ću link dole u opisu da vidite kako sam odradio moćan spot, ali da nisam ništa ni snimao, nisam snimao vlog kad sam snimao taj spot jer ono kao, više ne znam zašto. Moram da nađem nekog kad tako ide na snimanje, da dođe sa mnom i da me snima dok ja radim. Koliko smo prešli, što piše, 98 km i parazan rezervoar. A dobro, koliko sam ga držao, brate, upaljenog u leru, ne čudim iskreno. Pošto ono sad kao kako je bilo ladno, nisam ga vozio, nego ga sam upalio s vremena na vreme, malo da procirkuliše sve. Jer 56 na sat, vidio nešto jurimo. Ne znam šta sam pričam. Zaboravio sam. Da, koliko je gorivo potroši. Inače, pređem tu oko 150 km, brate, mili sa jednim rezervoarom.
Oje! Kako iđe ovo, Boga ti poljubim. Žmigevac. Nadam se da je kadar u redu, da me vidite lepo, a i da me ne vidite. I'm fucking sorry. Šta kaže, super, max motion 100+. Da li to može biti loše? Ne. Hopa. Max motion, super plus, nije dizel, to je bitno. Aj, sam isprskao, neka sam. O, će stati tu 1000 dinara, a? Ovo je puno. Da ga je. 4,61 litra. Inače, ovdje stane inače 5 litra, ja mislim u njega. Pojma nema.